Dosta ljudi isto postavilo pitanje o gospodinu Laliću, da li si u svađi nekoj sa njim, da li Ne, se on ne, ne, naljutio ne, na tebe, šta se desilo ne, tu? ma jok, Lalić je legenda, veliki pozdrav za Lalića. On je imao neke zamerke vezano za neke komentare koje mu nismo obrisali ispod snimaka, bukvalno zato, ali van toga nemam, ja se i čujem sa Lalićem, nikakav problem. Nadam se da će se Lalić odljutiti, da će ponovo da gostuje na A Balkan Info. on se naljutio zbog tih komentara. Komentara, da, jer ima neki komentatori koji ga zezaju nešto, pa mi nismo baš brisali te komentare vezane za njega i onda neke od njih koji su mu smetali, onda se zato naljutio, ali u principu nadam se da će se Lalić odljutiti. Lalić je legenda i jedva čekam ponovo gostuje na Balkan Info. A znači odbio je da gostuje, neće više da dolazi kod vas. Neće, ima određene svoje uslove koje traži da ispunimo i to je to. Jesi li ispratio situaciju kad je mene isprozivao da sam satanista? Nisam, stvarno. Da, pokupio je neki moj video u kome ja reklamiram jednu stranu igru, znači ljudi su došli, imaju igru i platili su mi i njegov problem sa toj igrom jeste što se zove Suicide Guy, kao čovjek samoubica. I on je mislio da tom igrom ja promovišem samoubistvo, satanizam, da sam demonizovan i to i delio to na Facebooku sa mojom slikom i... Eto, nisam znao za to. Eto, i to je interesantno, tako da dosta ljudi onako odreagovalo, pa je napalo njega, pa su napali mene, pa je bilo interesantno. On je valjda odgledao onaj intervju sa hakerom, isto kao i ti, i posle toga je nastavio da gleda kanal i verovatno mu iskočio taj video i onda je pokupio satanizam. A dobar je Lalić, Lalić je mnogo dobar lik. Jesi video kad se otac njegov posvađao sa Podrigom? Jesam, ispratio sam ceo to. To je jedan od boljih onih, to je pravi internet sukob, a ne ovi baka prase i ovi, nego Podrig i Lalić, to je sukob. Da li je to najveći bif, a? Na internetu? A najveći bif, Podrig, Lalić, to je pravi bif, a ne ovi isfolirani na YouTube-u sukobi.